Dobro večer, dragi prijatelji. Moj večerašnji gost u live intervju povodom takmičenja Jagodina Open biće apsolutni šampion iz 2020. godine u kategoriji Men Physique, a to je proslavljeni takmičar i moj veliki prijatelj Dejan Voloder. Dok sačekamo Dejana da se priključi, da napomenem svima vama da je takmičenje Jagodina Open 2021. godine zakazano za 2. oktobar. Mesto održavanja, kao i svake naredne godine, kao i svake prethodne godine, je Hala sportova Jasa. Okupljanje je zakazano za 10 časova, a merenje, prijave i kotizacije za 11 časova. Više informacije takmičenju dobit ćete u nekom narednom periodu kako se bude približavalo takmičenje Jagodina Open. Evo ga večera sa nama. Dejane, dobroveče. Dobroveče, Peđa, kako si? Misli dobro? Ja sam dobro, kako si ti? Evo, nije loše. Samo ukratko da te predstavim našim pratiocima, to jest ljubiteljima bodybuildinga i fitnessa. Dejan Voloder je apsolutni šampion Jagodina Open iz 2020. godine. Inače, jedan sjajan takmičar, ti znaš da ja tebe puno cenim i poštujem, ali ljubitelji ovog sporta imaju prilike da, to jest videli su da nisi mnogo aktivan na društvenim mrežama. Sada ti nama objasni da li je to zbog tvog načina priprema ili jednostavno si ti takva osoba koja se ne eksponira na društvenim mrežama, nego jednostavno ćutiš, radiš i samo se pojaviš na takmičenju. Pa recimo baš tako što sam poslednje rekao. Ja volim da treniram, ćutim i kad dođe vreme za binu tu pokazujem šta imam. Sa društvene mreže, šta znam, sad je tu porodica, deca, nema se toliko ni vremena i da hoću, ali bi valjalo svakako se nađe vremena malo bar, ali dobro. Ima ovo ovako neku svoju veću draž kad ćutiš, radiš i samo se pojaviš na brini. Da, to su veliki šampioni tako radili. Jedan od njih je i Mr. Olympia Dorian Yates, zato je i dobio nadimak The Shadow. Tako da vidim da i ti primenjuješ istu taktiku, jednostavno treniraš u tišini i samo se pojaviš na bini. Pa, recimo. Puno mi je da se poredim baš sa njim, ali hajde, neka bude. Da se vratimo malo u tvoju prošlost. Ako me sećanje dobro služi, ja mislim da si ti prvu svoju titulu osvojio upravo u Jagodini, ali ne na takmičenju Jagodina Open, nego na takmičenju u akvaparku, to je takmičenje revijalnog karaktera. Do tada si naravno nastupao na državnim prvenstvima na Kupu Srbije, ali nisi osvojio do tada ni jedno prvo mesto. Taj takozvani zlatni proboj se desio u Jagodini. Da li imam tačnu informaciju? Imaš tačnu informaciju. Pre toga sam izlazio ja i na Kup Srbije, tu sam bio četvrti, pa sam bio na trofeju Čačka četvrti, pa sam na Kup Srbije bio drugi i najzad došao sam na moje omiljeno takmičenje u akvaparku, koje je postalo mi omiljeno i mnogo mi je žao što ga nema više, nadam se će biti u budućnosti. I tu sam bio prvi 2018. I mogu ti reći od te 2018. više nikad nisam izgubio, evo do 2021. Svako sledeće takmičenje od akvaparka sam bio prvi. Veoma zanimljivo. Da, tako je, zato sam i rekao tvoj zlatni proboj se desio upravo u Jagodini. Prošle godine si osvojio apsolutnu titulu takođe u Jagodini, na takmičenju Jagodina Open, i imao si zaista jednu jaku konkurenciju u borbi za apsolutnu, bio Bogdan Đurić i bio je tada velika nada
Dženan iz Da. Novog Pazara, koji je inače te godine bio i balkanski šampion u juniorima, a Bogdan Đurić je bio balkanski šampion u seniorima, to jest u svojoj kategoriji, u svojoj visinskoj kategoriji. Balkansko prvenstvo si preskočio te godine, izašao si na trofej Čačka i drugo takmičenje ti je bilo Jagodina Open. Sada ti meni reci, znajući hronologiju svega i ovo što sam sada ja napomenuo, ti znaš da Bogdan Đurić je moj takmičar iz mog tima, sarađujemo dugi niz godina, a Džeka se pokazao kao jedan izuzetan opasan takmičar, sa njim si se susreo i u Čačku na tim kvalifikacijama. Da li si se jednog trenutka zabrinuo za tvoj plasman, za tvoju pobedu? Da li si posumnjao da možeš pobediti ili si pomisleo da će pod znacima navoda da ti bude namešteno da izgubiš te večeri? Pa, znaš kako, Peđa. Da sam bio na nekom možda drugom takmičenju, da nisam bio u Jagodini, možda bih posumnjao, nešto će se namestiti, ne znam ni ja šta, ali pošto sam bio u Jagodini, ja kažem, ja sam tu siguran, mogu da izađem bez problema, znam da neću biti oštećen, ako ne budem prvi, apsolutno, znam, nisam oštećen 100%. Tako sam i za prošlogodišnje takmičenje isto to mišljenje imao. Znao sam, ako budem dobar, ako budem u formi koju ja mislim da treba da budem, da neću imati problema. Iskreno moje mišljenje. Tako je bilo na kraju, bio sam u pravu. Jeste, bio si u pravu i mogu ti reći da ste sva trojica bili u vrhunskoj formi. I nijanse su odlučivale za apsolutnu titulu, ali po oceni sudija i sada kada se saberu svi utisci, ti si zasluženo bio apsolutni pobednik. Bukvalno ono što se traži od fizik kategorije, ti si to izneo tog dana. I obojica tvojih konkurenata su bili, kažem, sličan paket su svi izneli, ali Da. nekako to, taj tvoj pozing, ta tvoja kretnja, te tvoje simetrije, obline, konstitucija mišića jednostavno ti je izdvojila da odneseš apsolutnu pobedu i da osvojiš novčanu nagradu. E sada, tvoja novčana nagrada prošle godine je bila 500 eura, ove godine je fond nagrada za tvoju kategoriju 1000 eura. Da. Kako ti se to čini? Da li je to motiv više za tebe i kako sve to vidiš? Pa znaš kako, Peđe, ja što se tiče tvog takmičenja, kao i svi ostali, samo mogu da govorim u pozitivnom svetlu, najpozitivnijem. To što ti radiš, da kaže za moju kategoriju, uopšte men's fizik, samim tim što si stavio u men's fiziku mogu da, posebnu kategoriju za debitante, to takmičari nisu svesni koliko to u stvari znači za takmičara kad dođe na takmičenje, stane na binu sa drugima koji su isto tek prvi put na bini, a ne kao ja lupam, ja sam 2016. bio sa 15 takmičara, 10 njih je bilo iskusniji od mene i normalno ima tu šta da tražim. A što se tiče nagrade, pa naravno da je ogroman motiv, ja nikad u životu se nisam takmičio za toliki novac. Svakako je motiv više i naravno ću dan sve od sebe, ja budem dosta bolji nego prošle godine. Moje sledeće pitanje je bilo da li se pripremaš ove godine da odbraniš titulu, ali evo sada si dao odgovor, to je pozitivan odgovor, da ćeš doći kako znaš i umeš ono što se kaže u tvom full paketu da odbraniš titulu apsolutnog šampiona. Ove godine Bogdana Đurića nećeš imati u nižoj kategoriji, ali ćeš imati Dženana baš u svojoj kategoriji po visini, zato što je on sada više nije debitant, nego je bukvalno iskusan takmičar. Tako da bit će to vaš zanimljiv duel koji će, iskreno se nadam, trajati već godinama unapred, jer Džeka se pokazao kao jedan zaista dobar takmičar. Dolazi iz dobre škole, Muzafer Čepeljac radi odličan posao sa njim, tako da mislim da
ćete vas dvojica biti vodeći u tvojoj kategoriji što se tiče plasmana, mada dolaze i dosta iskusnih takmičara iz Slovenije i iz Hrvatske, pa imamo čak i naših dobrih takmičara iz Srbije koji su se pokazali i dokazali na kupu Srbije. Da li ti imaš nekog koga bih mogao da izdvojiš kao jednog od dobrih konkurenata koji ti može parirati? Da li si pratio prolećni deo sezone ili si jednostavno se isključio iz svega toga i prepustio se treninzima i pripremama za Jagodinu? Pa što se tiče konkurencije, što ja kažem, ko gleda konkurenciju dolazi, a hoće se takmiči u Jagodinu, da uopšte ne treba dolazi ako će strahovati od konkurencije. Tu će biti najjača moguća konkurencija, pogotovo ove godine. Slažem se za Dženan, odličan takmičar, prošle godine debitant, mi smo videli kako je bio form, ostvario rezultat, sam snova na svetskom za juniore. Doći će sad još spremni, što ti kažeš, ja se nadam ćemo dugo godina voditi borbu na Bini. I radujem se tome, naravno. Ja sam stvarno, mi je zadovoljstvo kad se neko pojavi mlađi, iz razloga što ovaj sport, hvala Bogu, će da živi duže kroz mlađe takmičare, naravno. Ja imam 35 godina, sad koliko ću ja još istrajati, vidjet ćemo, ali nadam se ću ja što duže biti tu. A što se tiče ostalih takmičara, pa šta sam... Biće tu, pa biće dosta konkurencije, samo prošle godine, to je u mojoj kategoriji, jedini sam bio, čini mi se, takmičar iz Srbije. Sve su ostalo bili, ne znam, iz Hrvatske, Crne Gore, baš je bila, baš su bili takmičari, ono, konkurencija je super bila. A ove godine siguran sam da će biti još i veća i jača konkurencija, ali opet kažem, ko misli o konkurenciji ili nešto kalkuliše s konkurencijom u Jagodini, ne treba se pojavljati. Treba budeš spreman najjače moguće, da budeš najjači ti mogući što možeš najspremniji, pa ćemo da vidimo šta će biti. Iz ovoga što si ti sada spomenuo, ja mogu da zaključim da je tebi takmičenje Jagodina Open najprioritetnije takmičenje u jesenjoj sezoni. Čak možda po tebi ima i veću težinu nego državno prvenstvo. Da li sam u pravu? Što se tiče mog plana za ovu sezonu, meni je prioritet takmičenja u Jagodini, za njega se spremam, on tempiram formu za Jagodinu. E sad, ako budem imao šansu, ako odluče vodeći ljudi iz Saveza da sam možda spreman za svetsko prvenstvo, ja ću izaći na državno takmičenje da bi ostvario, sad kako to već ide, verovatno se tu zaslužuje taj poziv za reprezentaciju, izaći na državno, možda odem na svetsko, ako dobijem poziv, ali pošto to ništa nije sigurno, meni je glavni prioritet Jagodina. Dobro, meni kao organizatoru je veoma drago što ćeš se odazvati ove godine, jer će publika zaista uživati u tvojoj prezentaciji i imaće šta da vidi. Reci mi, ti nisi šeto, što se kaže, iz kategorije u kategoriju, nego od kad znam za tebe, ti si jednostavno se tu pronašao u men fizik kategoriji. To je nekako kategorija po mom mišljenju kao stvorena za tebe. Bukvalno imaš sve što treba za tu kategoriju. Da li ćeš još dugi niz godina ostati u toj kategoriji? Da li si planirao da nešto menjaš ili jednostavno, što se kaže, pronašao si sebe u toj kategoriji i u tome što radiš? Pa što se tiče kategorije, moje mišljenje je slično kao tvoje, to je jedna polazna kategorija iz koje se svaki takmičar posle toga može prebaci, ne znam, vidimo sada ovoga Dušana, šta je uradio, bio je do skoro mens fizik takmičar, prvi put otišao u klasik fizik, napravio haos, evropski prvak. Što se mene lično tiče, ja sam od prvog dana se pronašao u toj kategoriji, što ti kažeš, čini mi se da imam sve to što treba za tu kategoriju, i lično se meni ta kategorija veoma dopada i uživam prosto u njoj da se takmičim i da se spremam, tako da kažem do nekog mog kraja karijere, ja ću se takmičiti u vez fiziku sad, šta će biti, da li će biti neke promene, čisto sumnjam, ali eto nek ostane da ne kažem, eto neću, ali 90% ostajem u ovoj kategoriji, pa dokad trajem, trajem. Da. Jedine promene koje mogu da se dese u tvojoj kategoriji to su finansijske promene, to jest da ćete dobijati svake godine sve veće i veće nagrade.
To je veoma velika zasluga našeg generalnog sponzora kompanije Yamamoto Nutrition, tako da oni dodeljuju te novčane nagrade na takmičenju u Jagodini. Reci mi, Deki, upoznaj malo našu publiku, odakle nam dolaziš. Ok, rekao si koliki broj godina imaš, rekao si da imaš porodicu, malo nas upoznaj sa time. Gde živiš, čime se baviš sem bodybuildinga i kako teku pripreme za Jagodinu, eto, imaš svo vreme ovog sveta da nas upoznaš. Pa dolazim iz jednog malog grada, Prijepolja, tu treniram, radim, držim svoju teretanu, bavim se trenerskim poslom. Kao što sam rekao, već imam 35 godina, prošle godine sam dobio sina, ove godine sam dobio ćerkicu, tako da eto, uživam i u pogledu kao roditelj sam se ostvario, ostvario sam se kao takmičar. Takmičim se od 2018. godine, učestvovao sam, ja mislim, na svim takmičenjima u Srbiji, izašao sam i na evropsko prvenstvo i na balkansko prvenstvo, prošle godine tu nisam imao sreće da odem još jednom na evropsko. Moje pripreme teku, ne znam, ja što volim za sebe kažem, ja sam uvek spreman, ja kako završim takmičenje, ja ulazim u pripreme za sledeću sezonu, kad odlučio se takmičiti, evo sad ovo kad sam saznao da Jagodina ponovo će biti, da su lepe nagrade, da je organizacija na nivou kao svake godine, odmah sam rekao ništa, kreće se sad malo ozbiljnije u trening, spremam se, pa izlazim u Jagodinu, to mi je glavno. Sad sve ostalo, vidjet ćemo. Iz ovoga što si ukratko rekao sebi, ja mogu da zaključim da si veoma srećan čovjek. Znači, radiš posao koji voliš, uživaš u svojoj porodici, kao što si sam rekao, ostvario si se kao roditelj, ostvario si se kao takmičar. Jedino kasnije ti ja želim puno sreće i uspeha da se ostvariš i kao trener, jer to je nekako neminovnost u našem sportu da takmičar kasnije posle završetka takmičarske karijere postane i dobar trener, dobar mentor. Tako da se nadam iskreno da ćeš popularizirati naš sport u svom gradu i u okruženju i u regionu i da ćeš imati puno posla nadalje kao trener. Takmičenje u Jagodini tiče, da li imaš neke zamerke, primedbe, da li bi ja kao organizator trebao nešto da popravljam u odnosu na sve ove godine koje si se ti takmičio, jer ja volim kada mi ljudi skrenu pažnju na neke mane i volim da to ispravim, pa ako imaš neku zamerku, izvoli reci. Pa, baš sam slušao ovaj live između, kad je gostovao Cane, kad je rekao prvi ulazak u halu na merenje kad se tek dođe, mene to baš mi je ostalo, mi je urezano u pamćenju, uvijek ću to pamtiti. Ti si mene pre toga možda upoznao ovako parku i primetio si me jednom, kažem, pitali smo se, da ja kažem ništa posebno, eto. Ja sećam kad sam došao, samo što sam ušao na vrata, no ti si me ugledao kao organizator, prilaziš mi, gde si neki šampione, šta ima, pitao si sa mnom, meni iskreno puno srce mi je bilo, jer rekao, čoveče, baš sam se osetio, da kažem, domaćinski si me dočekao. I meni je to ostalo urezano u pamćenje, tad sam rekao, kad god mogu, ovde dolazim, ovde se najbolje osjećam i stvarno sam prezadovoljan što se toga tiče. Što se tiče nekih zamerki, da li može nešto se popravi, ne znam, eto ja ti kažem, opet bio sam i na balkanskom, na evropskom, nekim većim takmičenjima, da kažem. Ja nigde u Srbiji nisam doživeo, ako se kaže, piše na satnici, takmičenje men's fizik, visoka kategorija, ulupam 17.30, da to krene u 17.30, stvarno. Mi je to bilo fascinantno kad sam to dočekao, rekao, svaka čas dešava ovo. Tako da, što se te neke stvari, što sam znaš, mislim, i takmičar si, kad nešto krene na vreme, ti nešto tempiraš da upadneš u tu vremensku zonu, da si najspremniji, koliko to nama znači. Meni iskreno to mnogo znači. Jer ja ako dođem na takmičenje, lupam, ako kaže se takmičenje, se kreće u 5, moja kategorija je, ne znam, u 7, ja naravno očekujem da krenem oko 7, bar je to u 8. Ali ovde ovo je sve u minut programirano kao svemirski brod. A što tiče prošle godine, to imao sam sreću prije da se takmičim, 2018. čini mi se, i
prošle godine 2020. Ono kad čovjek kaže, misli da ne može bolje, baš sam bio demantovan što se tiče, ne znam, ulaska, pogled u onu binu koja je bila na svetskom nivou. Stvarno sam se, ono, iako sam nedelju dana pre toga nismo otišli na Evropsku, onako bio sam malo razočaran, utučen, da kažem, tu sezonu mi je Jagodina spasila. Tu sam se osjetio i kao takmičar i kao pobednik i baš mi je, kažem, spasila mi je sezonu, tako da ću, ove godine mi je to prioritet i, kažem, za to se spremam, tu tempiram formu, da sve ostalo i da ćemo. Dobro, hvala ti puno, Deki, na komplimentima. Pa, to je moj način rada, mislim, nije to samo prema tebi, prema Canetu ili prema drugim takmičarima, uglavnom, to je moj način rada, ja svakog takmičara gledam da ispoštujem imenom i prezimenom, za mene vi niste brojevi, nego bukvalno ime i prezime. Ja sam dao sebi neku misiju da onog trenutka kad nekom takmičaru zaboravim ime i prezime, da je vreme da se sklonim s ovog mesta i da jednostavno ne radim ovaj posao koji radim. Tako da za sada me dobro pamćenje služi i izgleda da sam na dobrom putu, tako da ćemo se družiti još dugi niz godina. Reci nam nešto o tvojim pripremama, kako teku pripreme, koliko treninga imaš dnevno, da li ti sada proširenje porodice omogućuje, to jest one ne omogućuje tipa treninge, da li odsustvuje sa treninga, da li si i dalje predan treningu, da li ti je to i dalje prioritet ili jednostavno dođeš u neku situaciju da kažeš ok, nadoknadit ću jedan trening u nekom večernjem terminu ili u sutrašnjem danu. Čisto tako da vidimo kako funkcionišeš sad kao mladi tata. Pa, što se kaže, tu ne igram glavnu ulogu ja. Tu glavnu ulogu igra moja supruga koja veoma pomaže u tome. Mislim, i prošle godine kad smo dobili prvo dete, ona mi je tu izašla maksimalno u susret, zna se, ja moram da odradim trening, ona tu skače pomoć, ja kad se vratim sa treninga, naravno ja uskačem maksimalno da pomognem. Tako što se tiče treninga, ja ne trpim ništa, čak sam sad i bolje organizovan nego što sam bio pre. Jer imam te obaveze koje imam da što se tiče porodice da obavim, u tim obavezama umetnuta je obaveza oko treninga, oko ishrane, tako da se ja veoma zadan što se tiče treninga, trening uopšte ne trpi, pripreme ne trpe, čak su po meni i bolje ovako funkcionišem nego da što sam funkcionisao pre. I preporučio bi svima da stvore porodicu i iz porodice će izvući još nešto više iz sebe što sam i ja izvukao. Tako da samo pozitivno, ništa negativno. To je divna poruka svim budućim roditeljima, a i divna poruka koju si ti kao šampion preneo, da ljudi razmišljaju samo pozitivno, a nikako negativno, jer negativne misle znaju da, što se kaže pod znacima navoda, ubiju čoveka, a to nam u današnjem vremenu nije potrebno, zaista. Drago mi je što si tako i dalje pozitivan, što si nasmejan, što si srećan, jer se vidi u ovom razgovoru da si ti zaista srećan čovjek i meni je puno srce zbog toga, jer ja volim ljude i uživam kada su ljudi u mojej blizini srećni i ostvareni i ispunjeni i drago mi je da ti kao šampion uživaš u svemu ovome što radiš. Što se dalje priprema tiče, reci mi kako idu, da li ima, to me je uvek zanimalo, ti znaš da sam ja radio dosta sa fizik takmičarima i da sam veoma uspešan u tom delu, ono što se kaže, od klinca znam da napravim princa što se fizika tiče, tako da sam tu, ajde, da ne budemo lažno skromni, ali doktorirao tu kategoriju, ali volim da čujem druge načine, to jest, eto, volio bih da čujem tvoj pristup pripremi. Da li si na puno kardija ili nisi na puno kardija? Da li radiš težinske treninge ili radiš takozvane pumpajuće treninge? Da li u svojim treninzima radiš
opadajuće serije ili jednostavno radiš kružne treninge, jer svačin pristup treninga je malo drugačiji. Ja imam svoj, drugi neki takmičar ima svoj neki pristup, a da vidimo kakav je tvoj pristup i da li se to dosta razlikuje od klasičnog bodybuildinga. Pa što se tiče evo kardija, da prvo to prođemo, uvek sam kardio ubacivao 2 meseca pre takmičenje. Uglavnom sam radio jutarnji na prazan stomak. E sad, zbog vremena i svega, ono malo sam rekao, ajde da vidim može li to da funkcioniš uveče, recimo, da idem brzi hod, ne znam sad koliko, 50-ak minuta. Prošle godine se pokazalo kao veoma dobro i ono nisam hteo da menjam tu ništa, jer nisam jutarnji čovek, tako rekao ajde da probam da prilagodim sebi i tu eto, nisam pogrešio, meni funkcioniše sad, ali drugima ne znam. Što tiče treninga, pa trening mi je, šta znam, ne mogu da ga klasifikujem, ni ovako, ni onako, ja treniram to je kombinacija svega, i težinski ima tu i super setova, i opadajućih setova, da kažem, posećaju nekako kako me povuče, tako treniram. Sad, po meni, to se ništa ne razlikuje od klasičnog nekog treninga, nekog bodybuildera, mislim, ja radim i sa težinama i stvarno ništa tu, da kažem, sad ne menjam prema kategoriji, treniram normalno kao i svi. Kao što se tiče ishrane, ne izmišljam toplu vodu, ono, verovali ili ne, jedem pirinač i piletinu i ja. Mislim, ništa ne izmišljam, gledam sve što je manje izmišljanja, mislim da je to bolje, jer ono, sigurniji si u tome u čemu si, nema tu nikakvog izmišljanja. E Da. sad, za mene je tako, sad ne kažem da će za svakoga biti sad. Svi smo drugačiji. Da. Ali u našem sportu se pokazalo da što je što pristup prilagodimo jednostavno, to je što je jednostavnije, to je daleko bolje nego da se variraju i što kažeš ti izmišljaju neke tople vode. Tačno se zna ono prilagoditi unos proteina, ugljenih hidrata, masti u nekom trenutku i onda uraditi periodizaciju kako se priprema takmičenje ili ti kako se skraćuje vremenski period do samog takmičenja. I ako si već pronašao taj ritam i tu šemu, onda nema ni potrebe nešto menjati. Mogu se uraditi neke blage korekcije, ali osnova je ipak osnova. Ovo mi se sviđa što si rekao, ti si nesvesno rekao da u stvari ti radiš trening po osjećaju ili trening onog onako kako se tog dana osjećaš. Lično, ok, nisam ja sad više takmičar, ja čisto radim na održavanju neke forme, ali lično ja već godinu dana primenjujem takav princip treninga, radim trening po osjećaju. Ne odstupam od tih mišićnih partija koje su zadate tog dana, ali ako je na planu, ako sam imao recimo da mi je težinski trening u pitanju, a ne osjećam se tog dana nešto dobro ili sam možda malo umoran ili sam možda imao hrpu nekih obaveza oko poslovnog angažmanja, onda prilagodim trening tom trenutku, kako se tog trenutka osjećam. I mogu da ti kažem iz nekog ličnog iskustva da je meni taj princip treninga mnogo više prihvatljiviji nego što sam radio do sada. Tako da vidim da i ti to prilagođavaš sebi i veoma mi je drago da imamo slično mišljenje. Da. Da. Ja nisam imao neka famozna pitanja za tebe. Jednostavno, hteo sam samo da tebe predstavim našoj publici, koja će te naravno gledati u Jagodini i ove godine, i da jednostavno poručimo nešto tvojim konkurentima, a ti si već to u prethodnim odgovorima i rekao da ćeš doći maksimalno spreman i da će se potruditi da odbraniš titulu apsolutnog šampiona. Ako imaš ti još nešto da dodaš za ovaj naš razgovor ili ako sam ja nešto zaboravio, a ti si hteo da kažeš, evo slobodno iznesi sada.
Pa ništa što se tiče to samog takmičenja, jedva čekam da dođe taj dan, jedva čekam i da vidim i prijatelje, drugare. Mislim, to takmičenje je tu isto dobro, tu mislim, ovu braću Đurić, eto, gde ću da ih vidim, ja ću vidjeti na takmičenju, ja ne znam, doći će da gledaju, ne znam, i druge drugare iz reprezentacije i to je stvarno jedan fin događaj koji nas sve spoji, gde ćemo svi uživati, nadamo svi da ćemo stvarati dobre rezultate. Tako da jedva čekam da dođe taj dan i tako da kažem da uživam taj dan. Da, nadovezat ću se na ovo tvoje. Ja sam od uvek voleo sa vama takmičarima iz fizi kategorije da sarađujem, jer uvek ste se odazivali maksimalno u maksimalnom broju od takmičenja u akvaparku pa do Jagodina Open. Ja sada kad vratim hronološki sliku, Jagodina Open od 2012. Dobro, 2012. nije postojala ta kategorija, ali od kako je nastala ta kategorija, uvek je bila puna bina, uvek vas je bilo dosta takmičara i uvek ste dolazili, što se kaže, svi da se takmičite, da se nadmećete i niko nije preskakao takmičenje. Znači, bukvalno ste ono se i družili na bini, i družili u backstage-u i jednostavno ste se maksimalno milion puta do sada odazivali na svakom takmičenju gde sam ja, na primjer, organizovao u Jagodini. Tako da, što se kaže, nikada u vas takmičar iz fizi kategorije nisam sumnjao. Kad vas nazovem u sred leta, u sred jula meseca, vi se odazovete, 25 takmičara vas ima na bini u akvaparku, koje je takmičenje revijalnog karaktera. Čak imam situacije gde ste većina vas odlagali godišnji odmor, odlazak na godišnji odmor da biste došli na tom takmičenju. A zamisli onda kako je sad situacija kada je Jagodina Open u pitanju, što je zaista takmičenje jednog većeg ranga od onoga što smo radili u akvaparku. Što kažeš, ti postoji žal za to, za tim takmičenjem u akvaparku, razlog tog našeg neokupljanja je jednostavno ova trenutna situacija koja Da. se dešava. To je prošle godine, jednostavno većina vas nije ni trenirala adekvatno, niti se pripremala, nismo ni znali da li ćemo imati jesenji deo sezone i sve to, i onda jednostavno to takmičenje je bilo prekinuto te godine, a ove godine baš zbog pritiska i zbog konkurencije za Jagodina Open odustali smo od tog takmičenja, ali već ja se iskreno nadam u narednoj sezoni i kada se ova napokon situacija oko svega ovoga stabilizuje i sredi, da ćemo se družiti, jer to takmičenje je zaista jedno prelepo takmičenje gde smo se svi družili, Jeste, jeste. provodili dan zajedno. To je jedino takmičenje gde smo svi došli, ono što se kaže, u nekom lepom i pozitivnom raspoloženju, i tako smo se i rastajali bez mnogo obaveza. Ja znam, na primer, to takmičenje uradim sa pola snage, a takmičenje u Jagodina Open znam da prođem pored neke osobe i jednostavno u datom trenutku napravim par koraka pored, pa se setim da se toj osobi nisam javio, pa znaš, mnogo, Mada mnogo veći teret i mnogo veći pritisak. Nisam pratio komentare, ne znam da li nam se neko javljao. Evo sada imamo Nikola Tomović, kaže, baš fino razmišlja momak i lepo priča, lično ga ne poznajem jer smo u različitim kategorijama, sve pohvale. Sve najbolje i tebi, Nikola. Takođe. Radit ćemo i sa Nikolom live, zaslužio je on zato što je on pobednik u Men Physique Muscle kategoriji. Da vidim da li ima još nekog.
Mislim da nema, da su jednostavno ljudi samo pažljivo slušali šta si Da. pričao i to je to. Da, nemamo više komentara, mislim nemamo više ni pitanja za tebe. Deki, ja mislim da si sve ispričao. Mislim, jeste da nam je brzo prošlo vreme i da je možda ovaj live kratak, ali jednostavno sve si rekao što je sve ljude zanimalo. Mene je najviše kao organizatora zanimalo da li ćeš doći na takmičenju Jagodina Open i da li ćeš braniti titulu. A to je još jedan dokaz da ja sa svakim mojim sagovornikom ne pripremam unapred ni pitanja, ni dogovore. Jednostavno, evo, sada si mi dao odgovor da ćeš nastupati i meni je veoma drago, što znači da ću imati na Bini još jednog velikog šampiona koga ću rade volje predstaviti te večeri na Bini. Imaš još jedan pozdrav, naravno svaka čast za momka na mestu, svaka reč. Hvala. I tako, svi vi, dragi prijatelji, koji želite da vidite uživo Dejana Volodera ili želite da se upoznate sa njim, dođite 2. oktobra u Jagodini na takmičenju Jagodina Open. Deki će sigurno izdvojiti vreme za sve vas. Poznajem ga lično, znam da je veoma dobar i korektan momak, bez obzira što će tog dana biti na binu, ali znam da će sigurno odvojiti vreme za svakog. A naravno, kogod želi da se uslika s ovim velikim šampionom, njemu će biti čast i zadovoljstvo da se rado odazove. Svakako. Nisam te pitao, Deki, da li imaš neku finansijsku pomoć od grada, od opštine, da li imaš sponzora, to je eto čisto još jedno zanimljivo pitanje. Pa što se tiče od grada neku pomoć, mislim kao i većina takmičara, pretpostavljam, nemam iskreno. Imao sam prošle godine, zvali su mene, znam, u opštinu na kao razgovor, čisto je to. Meni i to iskreno značilo kao da mi daju podršku, da su veoma, ne znam, počestvovane što ja predstavljam tako grad i na takmičenjima. To, mislim, lepo sa njihove strane, ali financu iskreno što sam imao, iskreno nisam. Što se tiče drugih nekih sponzora, pa to je sve da kažem na nekom poznanstvu, poznaješ nekoga, pa će ti taj neko izaći u susret, sponzorisat će te. Tako da sam ja prošle godine isto imao veoma jakog sponzora, Soccer kladionice su me sponzorisale, finansijski naravno, što je najbitnije za takmičare, meni je to mnogo značilo. E sad, mislim, ja i ne tražim sponzora sada sam ja nešto, ali dobro dođe. Šta god, dobro dođe. Mislim i meni i svakom takmičaru. Da, slažem se u potpunosti da je bilo kakva pomoć dobrodođe. Iskreno se nadam da ćeš izneti sjajan paket ove godine i da ćeš uspeti da odbraniš titulu i ako uspeš u svemu tome, onda dobrodođe i ta nagrada. Svakako. Puno će značiti sigurno i tebi i tvoje Hoće, hoće. porodici. Tako da želim ti puno sreće i uspeha u daljem radu, Deki. Hvala puno. Ako se ne vidimo pre Jagodine, vidimo se 2. oktobra. Šta god da ti treba, bilo kakva informacija, ti znaš da sam ja uvek tu za tebe. Tako da sve najbolje još jednom, držim ti fige i dođi najspremniji što možeš. Hvala ti puno, Peđa. Jedva čekam da dođem, jedva čekam da uživam. To je sve što imam ti kažem. I ono, vidimo se da uživamo svi zajedno. Hvala Deki puno što si bio večeras moj gost i hvala ti što si se odazvao za Jagodina Open. Dragi moji prijatelji, bio je ovo Dejan Voloder, prošlogodišnji apsolutni šampion u men fizik kategoriji. Deki će doći i ove godine da odbrani titulu na Jagodina Open. Imaćemo priliku da ugostimo još jednog velikog šampiona. Bio je ovo live intervju sa velikim šampionom Dejanom Voloderom, a mi se svi vidimo 2. oktobra u Jagodini. Srećno svima, živi bili, videli se. Pozdrav. Ćao, Ćao. ćao, prijatno.